Ja svima, Neda je baš krenula da me predstavlja na jedan simpatičan način, pa sam se odmah setila jedne anegdote. Sad mi se već prikupilo u životu tih raznoraznih titula koje bi mogle da se dodaju, i formalnih i neformalnih, ništa. I sad toga ima dosta. I neki dan sam bila sa suprugom u nekoj ordinaciji i sad ova žena upisuje moje ime i prezime. Iako Dragana Đermanović, ona, šta ste po zanimanju, čime se bavite, i ja ovako. I sad kao, šta sad da kažem, šta sad da izbacim, onako, i sad je to je pritisak, jer žena hoće brzo da ubaci nešto u kompjuter i moj suprug dodaje pored domaćica. I ja kao, i sad krećemo ovo i da se smijemo, pošto stvarno to je na listi svih ono stvari. I ovo onako upisuje kao domaćice, izlazimo i umiremo od smeha, kao, jel definitivno, i sad gdje god se negdje upisujem, posebno da kad me niko ne zna, Dragana Đermanović domaćica, taj termin obuhvata jako mnogo drugih stvari, a ovo je komplikovano dok ti sad to kreneš da ponabreš. Dobar dan svima, ja malo kasnim, molim vas izvinite, ali ću sve da nadoknadim tokom dana i večeri i sutra. Tako da nisam se ni pripremala za ovu našu malu govoranciju o failu, što nije nužno loše. Tako da vam neću ni pričati o tome. U stvari, neću vam pričati o greškama, možda na način kako očekujete, pošto i uopšte ja ne verujem u greške. Verujem u razvoj, a razvoj podrazumeva da napravite korak napred, da napravite korak nazad. Ako je korak nazad greška, ok, onda smo se složili oko terminologije, ali po mom mišljenju, ja zapravo duboko verujem da svako od nas razvija privatno, poslovno, i da je to prosto obeleženo tim koracima koji jednostavno da bi napravili lep ritam života, nužno moraju da se pomeraju i desno i levo i napred i nazad. Ali bez obzira na to kako ja definišem setbacks, fails ili greške i da li se oko toga slažemo ili ne, ja sam sad dok sam tu se pripremala, razmišljala šta bi mogla da podelim sa vama da vas nekako motiviše, jer u osnovi treba da verujete u sebe, i to je i highlight čitavog ovog sjajnog događaja i svih ovih događaja koje smo do sada imali. A da biste verovali u sebe, voljela bih da imate taj osjećaj sigurnosti da malo onoga što možete da uradite, a da to zaista bude pogrešno ili da vam nekada negde nekako ne pomogne da budete još bolji u životu. I onda sam izlistala tri neke svoje situacije koje bi nekome sa strane možda delovale čudno, svakako neuobičajeno, dosta hrabro, možda i kao potpuna glupost, a koje su mene negde učinile onim što jesam danas, a osjećam se vrlo, vrlo dobro i veoma sam zadovoljna, tako da, eto, interesantne su to priče. Prva, koja je sigurno bila okarakterisana kao greška od strane okruženja, i to je interesantna stvar kad sam malo pre razmišljala kako da vam te sve stvarčice ispričam, jer u principu ja ih ne smatram za svoje greške. I lepota tih koraka napred i nazad je što zapravo shvatite da li su zapravo to bili koraci u napred ili u nazad tek nakon nekog vremena. I to je još kad god Steve Jobs u nekom videu objasnio, da prosto te tačkice možete da spojite samo kada gledate u nazad. U tom trenutku jednostavno su to samo neke tačkice. Uglavnom, ja sam napravila neki svoj prvi setback, u tom momentu je delovao stravično. I ja duboko verujem da kada pričamo o greškama u smislu koji smo danas otvorili, vrlo verovatno moramo da uzmemo u obzir to da zapravo pričamo o tome što neko drugi misli da je naša greška. Jer moj ugao gledišta, dakle, da je to neki razvojni put, a šta su možda drugi mislili da sam ja zgrešila ili pogrešila? Pa prva jedna stvarno velika stvar je bila ta da sam sa nepunih 16 godina odlučila, 15 i po, pošto sam malo ranije krenula u školu, odlučila da napustim školu, srednju školu. I vrlo verovatno normalna osoba bi rekla da to nije baš sasvim slaba stvar i da jeste neka ozbiljna greška, jer napustiti srednju školu nije makar šta. I sećam se kakva je reakcija bila u okruženju, pre svega u porodici. Moj pokojni otac je i doktor nauka i profesor u školi, majka takođe, brat, stariji, sestra, sad prijatelji, rodbina. Mislim, šta sad ćeš ti imati osnovnu školu, nećeš se školovati. Mislim, šta sad to znači? Ja sam, zahvaljujući toj odluci, koja je zapravo rezultat mog
beskonačnog dosađivanja u školskim klupama, jer jednostavno iz dana u dan su se vrtile jedne iste stvari, po 5 dana smo učili jednu lekciju i meni je to stvarno bilo krajnje besmisleno. Nažalost, to je bilo pre 20 godina i ništa se nije promenilo. Mislim, to je tek poražavajuća informacija. Ja sam napustila školu iz prostog razloga što mi je bilo dosadno i mislila sam da mogu da uradim nešto bolje, brže, ali kada sam to uradila i napravila po mišljenju mojih najbližih najveću grešku u životu, provela sam čak godinu dana što deca tog uzrasta, evo imam ćerku sad baš tih godina, mada ne bi mi se svidjelo napusti školu, nemaju često vremena da urade, a to je da sednete, da razmišljate, da čitate i konzumirate sadržaj koji vam prijaju i koji će vam pomoći da se identifikujete, da pronađete svoje mesto pod suncem, da razumete koje su vam vrednosti, da vidite kako su neki drugi pametni ljudi o tome razmišljali i tako dalje, pošto morate da idete u dosadnu školu. I onda sam provela skoro godinu dana čitajući i razmišljajući. I to je vrlo verovatno jedna od najznačajnijih godina mog života. Čitala sam religiju, filozofiju, mitologiju, psihologiju. To su bile oblasti koje su me veoma interesovale i koje su negde obeležile moju ličnost, nekakve moje osnovne vrednosti i nekakvu širinu koju sam dalje kroz život nastavila da negujem. A mislim da su koreni toga upravo u toj jednoj godini pauze koja je sasvim sigurno na listi mojih grešaka ili percepciji grešaka od strane najbližih ljudi na najvišem prvom mestu. Posle sam ja brzo završila tu srednju školu, to kao što rekoh nije neki specijalan posao, za 6 meseci preostali drugi, treći, četvrti razred i upisala fakultet i žurila u svemu u životu, pa tako dolazimo i do moje druge greške posmatrano mišljenja drugih ljudi. Dakle, jasno vam je, pričavam o greškama koje bi moji mama i tata smatrali za moje greške u datom trenutku, tako da se izrazim. E, ta druga velika i visoko pozicionirana na toj listi je svakako to da sam sa 20 godina se udala i bila trudna tad u to vreme, već 5 meseci, i privremeno napustila fakultet, odnosno stopirala studije, pošto prosto bilo je teško. Ja sam tad imala već 2 posla i studije i očekivala dete i živjela u studentskom domu. Tako da kad sam došla kući jedan dan, bila je to naša slava, novembar mesec, i onda sam sela sa mamom i tatom i rekla: "E, dala sam uslov za drugu godinu, imam još jednu vest, ja se udajam i trudna sam." I prvo su naravno mislili da se šalim, mada tata mi je rekao da nije mislio da se šalim. Posle svega što se događalo tokom mog teenage perioda, to nažalost nije delovalo kao šala. I naravno nije bilo prijatno, ali ja sam promislila. Evo možda sad jedna mala digresija mimo ove zabave. Kada sam donosila te tako velike odluke koje su bile neuobičajene za to doba, za to vreme i tako dalje, nisam ih donosila impulsivno. Odnosno, neko vreme se to valjalo i neko vreme sam se ja pripremala da tu odluku donesem. Ili u najmanju ruku nešto nije bilo okej, negde me je žuljalo. I kada se odluka dogodila, najčešće je imala dva neka nivoa ili strima. Svaka od tih velikih u mom životu, bilo ih je stvarno dosta. Prvo sam je promislila, dakle ono racionalno, šta je tu za, šta je protiv, šta mi to može doneti, koliko će me to koštati u bilo kom smislu i tako dalje. I kada donesem odluku na tom nekom, nazovi, racionalnom nivou, onda obično pustim da prođe vreme, nekoliko dana, nedelju, dve, u zavisnosti od odluke, da probam da osetim da li je taj racionalni zaključak ili odluka zaista takva. I intuicija, koja je inače po Jungu bljesak evidencije, jer podrazumeva skup različitih znanja koje imamo, koje smo prikupili od drugih, koji su negde u nama, je možda i značajnija od samog racija. Ovo vam kažem kao možda i nekakav savet da kada donosite odluke uvek razmislite o tome šta kažu te činjenice i svi oni koji nas okružuju, a šta osjećate da je istina. Kada se te stvari poklope, vrlo verovatno ćete doneti ispravnu odluku. I tako i ovo sa mojom udajom i sa svim tim stvarima je bilo, da, racionalno,
šta racionalno sa 20 godina, intuitivno, to je to i to mora da se dogodi. I tako. Što je sad to drugima bila greška, a za mene je sigurno najznačajnija i najlepša stvar koja mi se dogodila, ne samo zato što to svaka mama će vam reći, ja sam postala mama i to je super, imate svoje dete i tako dalje, već zbog toga što kada sam postala majka, sam postala još efikasnija u delu upotrebi korišćenja vremena, još bolje organizovana, iako sam uvijek bila dosta dobro organizovana. Uočavala sam i primećivala stvari koje drugi nisu, koje smatram da su vredne ili da su važne, jer mislim, ako niste bili u toj situaciji, sa 20 godina teško da primećujete to, neke ekološke izazove, ekonomske, socijalne, političke i tako dalje. A to sve postane veoma značajno jer shvatate da ste odgovorni za još neko biće i briga o Nikolini je uspostavila temelje mog brzog sazrevanja u društveno osvešćenu osobu koja je veoma efikasna i koja je strašno ekonomična do svih resursa. Što je utrlo put nekim budućim odlukama i dogodovštinama koje su me dovele tu gde jesam, a ne znam koliko znate, reći vam posle par crtica iz moje biografije. I treća, zaključna, ta greška sa strane posmatrano, a po meni je jedna od najvažnijih stvari u mom životu, je bila odluka da 2008. godine, tad je Nina imala 6 godina, imala sam Jovanu od 2, a ja sam imala 27, napustim posao, tradicionalni, u banci, jako lepo plaćen, fin, i da se otisnem u privatne preduzetničke vode. Zašto je to bilo tako izazovno kao odluka, mislim, je izazovno bilo, i opet moj tata i najbliži smatrali je za greškom. To je bila godina početka ekonomske krize, globalne svetske ekonomske krize i njenih posljedica koje su se polako osjećali u našoj zemlji, što znači tržišta su bila nesigurne i bilo je potrebno vreme da se ponovo sve negde dovede u normalu. Posao u banci od uvek, znate kako to ide, siguran posao i sa sigurnim prihodima. A ući u privatni biznis te godine i to u oblasti prodavanja ideja i to ideje u vezi sa internetom je u najmanju ruku ambiciozno. I da nisam napravila tu odluku, ko zna gde bih bila, i to na kraju nije ni važno. Važno je da je to što sam tu odluku donela mi je otvorilo vrata života koji je zaista bajka. I ja malo toga bih promenila u svojoj prošlosti, možda bih više učila, možda bi se i više i zabavljala na kraju krajeva, ne znam. Svega bi moglo da bude više, po neke stvari možda samo malo manje, ali ne mislim da je ništa što se dogodilo greška i da ne bih uradila stvari koje jesam da se sve to nije nekada dogodilo. I zato smatram da su ti naši koraci zapravo razvoj i to je taj lepi ples sa životom i onim što nam život donosi, pa malo ćete plesati unapred, malo unazad, malo levo, desno, ali je najvažnije da čujete muziku, da vam se sviđa ta muzika koja svira i da uživate u tom plesu, bez obzira to šta će drugi da kažu i na koji način će da odreaguju. Nemojte da se plašite, to je sastavni deo ovog putešestvija, bez obzira na to da li se razvijate, grešite i kako god da to nazovete. Jednog dana sam naučila i tu bitnu stvar, jer smatrala sam da ne treba nikada da priznam da sam uplašena, a bila sam mnogo puta i svaki dan jesam, najmanje jednom i najmanje u vezi sa jednom stvari. Zapamtite da je strah jedna dobra stvar, da smo zbog straha živi i da se plaše i kukavice i hrabri ljudi, a da hrabri ljudi uprkos strahu nešto u životu urade. Tako da, prosto sva su ta osjećanja sasvim prirodna, koračite napred, ne zaboravite koju muziku slušate i baš i nije toliko bitno da li je drugi slušaju sa vama i vole taj pravac. Jedino što je bitno je da nastavite napred i da verujete u sebe. Hvala.